Šta doručkovati kada ste u Grčkoj? Moja prva asocijacija je neka fina grčka pekara, a onda ide i pitanje koliko puta za 10 dana letovanja jedete čuveni grčki specijalitet bugaca? A za one koji ga nikada nisu probali, šta mislite koliko propuštate? Bugaca je grčki specijalitet najsličniji našoj piti i najpopularniji je baš u ovim severnim delovima Grčke. Pored ove slane sa sirom, prave ih i sa spanaćem, a postoje i slatke sa kremom od griza i vanile ili čokoladom. Uvek se ovako služe sečene na ove sitne kocke. Kako je dobra! Da je jedete i na severnom polu, osetili biste miris Grčke i mora. Sve što je dobro ne mora da bude i skupo. Ove dve bugace smo platili 5,4 evra i vredelo je svakog centa.